kaži mi zašto ne ideš u vrtić? Zato što je virusi, ljudi su bolesni, a virus stvara bolest. I mi ćemo da i pobjedimo bolest. I da se vratimo učiteljicama i drugarima. Ako Bog da. A šta je to virus? A virus je onaj belaj. Ja, kako je Bela? Sestra jedva čeka da ideš u vrtić, a ti joj kažeš zašto ne ideš. Zato što je koronavirus. A ona ne zna došlo šta je to. Pa to je jedna bakterija staro. Pa ne zna ni šta je bakterija. Kaži joj. Kuda si mala ti, beba? Pa jest beba, kaži joj šta je to. Ma to je jedna koronavirus, pa onda hoda po našem dijelu i skače. I skače. Pa možeš se spasti da ne skače do pote. Ne mogu samo pred svoje tijelo i ona i dalje. I onda će da izađe, pa. Da. Zašto ne ideš u vrtić? Pa s korone, A šta je korona? korona je vrlo jedna ružna bolest. Je li to jedna baja, virus? To je jedna baja opasna koja nas povrijedi i možemo biti bolesni. Šta moramo raditi? Prati ruke. Gaj, pozvala sam nas puno. Puno sam nas pozvala. Borse, zašto misliš da ne ideš u vrtić? Zato virus je on ima puno baja. Puno baja. Dobro, a znaš li šta je virus? Da. Šta je virus? Virus je samo što napolje ima puno bolesnih tika i što ima velikih baja. I šta onda mi radimo? Samo peremo ruke. Jel tako? I šta još radimo? Šta još radimo? Ne. Ništa, sam peremo ruke, jel? Da. Ću pusu posla drugarima. Nećeš, stidiš se. Virus. Od virusa. Ne idemo u vrtić od virusa, jer kad se neko prehladi, onda je to virus, pa ćemo se puno ćemo se dozivati, pa ćemo brzo ići u vrtić. Ćao! Zašto ne idemo u vrtić? Zato je to pasina. A šta je to virus? Virus je bube. I šta rade bube? Sjetaju rukama. Pa šta moramo onda raditi? Peremo ruke. Kako peremo ruke? Ovako. Bravo. Ideš u obdanište. Zato zbog virusa, A šta je to virus? prođe virus, onda možemo ići u obdanište. A šta je to virus? Virus. To je jedna korona koja se može dobiti od bolesti. Aha. Ajde, pošalj pusu svojim drugovima. Jesi i poželio? Poželio sam vas. Dobar dan, Elif Nur. Zašto ne idete u vrtić? Zbog korone virusa. Korone virusa, šta je to? To je jedna bolest koja kad je hladno dolazi, ako se peru ruke sa vrućom, onda će baje otići. Ako se pere hladnom, opet će doći. Čime, vrućom vodom, jel? Da. A da. A šta to ti sada radiš? Pa ona je slika. Wow, Lisica. krasno.
A možeš li nešto poručiti, da nešto poručiš svojim drugarima iz vrtića? Pa moglo bi se reći. Pa da čujemo, šta tu želiš poručiti? Djeco, ako slikate koronavirus, ne može ubiti vašu kreativnost. Krasno, daj nam poljubac. Mua.